Pulmolog Branimir Nestorović izjavio je danas da je važno to što je opao procenat smrtnosti od koronavirusa u odnosu na početak epidemije. Ne očekujem katastrofu, teško da može da bude gore nego na početku, rekao je on za TV Prva. On je rekao da je iznenađujuće da ima vrlo malo slučajeva gripa ove godine, odnosno da je procenat obolevanja od sezonskog gripa opao za 96%. Nekada se grip pretoči u koronavirus, a i ljudi se manje kreću, rekao je Nestorović. Nestorović je ponovio da deca skoro pa ne mogu da se razbole od koronavirusa, posebno ona ispod 12 godina. Mladi mogu da se razbole, to se zna, ali je rizik od komplikacija bolesti manji. Mogu da imaju zapalenje pluća, ali ne neke tromboze, naveo on. Govoreći o kolektivnom imunitetu, on je rekao da on sigurno postoji, čak i unakrsno sa drugim koronavirusima. Malo se priča o Švedskoj. Oni jesu imali greške. To je priznao glavni epidemiolog. Nisu čuvali domove za stare. Ipak, oni sada skoro i nemaju epidemiju. Postigli su kolektivni imunitet, rekao je dr. Nestorović.